Da, nastavljamo priče o našem gradu, o kulturi ovog grada, o glumi i o mladim glumcima koji pripremaju svoje predstave, igraju na daskama beogradskih pozorišta i nekako, dakle, polako ulaze u svet glume i svega onoga za što su se školovali, pa da vidimo kako ti koraci izgledaju, kako improvizuju i u životu, s obzirom da se predstava zove Ne oklevaj, improvizuj. Sa nama Anita Stojadinović i Stefan Radovanjić. Dobar dan, dobrodošli. Ali pričat ćemo i o nekim drugim predstavama u kojima takođe igrate. Pa sad kad kažemo improvizacija, je li danas takođe, dakle, živjeti glumački život improvizacije, odnosno boriti se za ono za što se vi borite? Pa da, jeste. Nije samo glumački život, mislim da nekako se svi životi sveli na neku improvizaciju. Em zbog brzine života koji je aktualan, em zbog neke situacije koja je nastala, tako da svi improvizujemo u hodu. Tako da to je ovaj... Da, je li teško? Pa, improvizovati. U životu ili na sceni. ne mislim na sceni, mislim ovako, za pa, scenu ste školovani. Da. Pa mi u životu, mislim, eto, ajde, još smo mladi, nemamo sad mi neke velike brige, da tako kažemo, pa da još mi tražimo svoj put, gradimo svoj put, tako da još se mi učimo kako opstati, ali za sad nije, eto, ja bar. Anita, kako su tvoje iskustva? Pa mislim da nije lako, ali nije ni teško, negde na sredini. Tako da sad, što kaže Stefan, tek se to gradi i tek stvaramo. Verujem da će za 10 godina biti lakše, ali ko zna, možda i ne bude. Da, idemo neki svoj put i borimo se za ono što volimo. Što kaže, svako ima neki svoj put. Ova predstava, ako sam dobro razumela, dakle, sačinjena je od improvizacija. Je li ona svaki put drugačija ili ne? Da, svaki put drugačija. Dakle, različite su improvizacije. I zapravo su to uglavnom slične vežbe na svakom igranju, samo se razlikuju zato što se nastaju u tom trenutku na sceni, pred tom publikom. I svaki sledeći put budu potpuno drugačije. I publika može da bira faktički šta želi da gleda, tako što učestvuje. Mi možemo da zaustavimo scenu i da pitamo publiku šta može dalje da se desi. Onda oni sami biraju ko će šta da kaže ili ispričaju na kom su putovanju bili, pa mi od toga napravimo scenu. I onda ljudi mogu više puta da dolaze jer je uvek zabavno i novo. Jesu uključeni, jesi, ne stide? Šta kažeš ti, Stefan? Pa ne stide se. Zavisi, mislim, šarena je publika. Nekada su, nekada im treba vremena malo da uđu, da se prepuste, ali to smo videli nekako poznata lica koja dolaze više puta da nas gledaju. Prvi put dođu da vide šta je to, pošto nije baš jednostavno da se objasni. To je improvizacija pa improvizacija. Nema tu da kažemo šta jedna situacija koja se napravi na sceni i pitamo onda publiku, sad... šta, neke asocijacije. Na licu mesta razmišljate. Jeste, i mi odmah bez pripreme krene nas troje četvoro i krenemo u neku improvizaciju. Bez ikakvog spremljenog teksta. Da. I u tom trenutku izmišljamo tekst i pravimo scenu. I onda publika to gleda, oni koji nisu toliko smeli da odmah se uključe, onda razmisle pa dođu sledeći put da vide da li mi foliramo ili stvarno improvizujemo i dođu se već s nekim spremnim nekim predlozima, tako da dolaze više puta i uvere se da je to sve na licu mesta nastaje. Na kojoj godini Fakulteta dramskih umetnosti se zapravo improvizacija rodi? Negde imate i na samom, ako se ne varam, prijemnom, ali kasnije... Pa zapravo se provlači kroz razne vežbe. Na svakoj godini smo radili improvizacije s tim što smo... Ova naša predstava je nastala na četvrtoj godini, što nije uobičajeno. Dakle, mi smo bili jedina generacija koja je to radila jer je naš profesor Srđan Karanović spremao svoj doktorski rad. I onda se on bavi improvizacijama, pa smo mi tu radili sa njim zapravo, njegov doktorski rad. I onda smo shvatili da to može da nastavi da živi kao predstava. Igramo u ustanovi kulture Vuk Karadžić 1. i 15. oktobra na sceni Kult. I to, eto, znači mi smo bili tada četvrta godina, sad smo već završili master. Da, koliko dugo živi predstava? Dve godine. Da. I kako publika reaguje? To sam pitala, dakle, da li se stide, ne stide, ali šta kažu posle? Pa to je interesantno zato što svaki... Ovo je vrlo, na neki način, predstava na ivici. Dakle, može se jako dopadne nekome, može se ne dopadne uopšte. Da, može, ali uglavnom se ljudima dopadne baš zato što oni budu deo toga. Interesantno je zato što svaka publika reaguje drugačije. I mi kao glumci prosto osetimo to šta nam publika šalje. I to je nekako uzajam. Mi nešto damo njima i oni nama nešto daju i onda od toga zapravo nastane predstava. I tačno se oseti kad je publika stidljiva, ali već negde na polovini predstave se svi definitivno opuste i nekako uvek bude neka lepa, prijatna
pa možemo da kažemo i intimna atmosfera. Da, sjajno. Prethodnu sezonu pozorišnu završili ste premijerom predstave Menica bez pokrića. Tu ste pojačani, dakle, nekim starijim glumcima, iskusnijim. Kako pamtite sam proces stvaranja predstave? Niste nešto dugo, čini mi se, pripremali predstavu ili ne? Da, proces je bio vrlo intenzivan i onako kratak vremenski period, a tekst je sam po sebi vrlo komplikovan i nije nešto što nama blisko. Jer radi se i o 30. godinama, pa 45. godina, pa onda 2000. godine, tako tri razdoblja. Tako da ta istorija nam nije toliko bliska, to je bliža nekim starim generacijama, našim roditeljima i onda treba ući jednostavno u taj svet i nekako verodostojno prikazati sve te ljude. Tako da bilo je onako intenzivno, ali smo se onako svi uhvatili, uradili to valjda najbolje što smo mogli. Vaša glumačka iskustva, šta kažu, je li bolje raditi kada postoji rok i kada mora da se ubrzate ili kada se razvuče predstava? Bolje kada ima rok. Da. Pa negdje znaš da to do tad mora da bude gotovo kako god bude bilo i onda se samim tim više i trudiš. Prosto moraš da izvučeš svoj maksimum u tom trenutku. Izvoli. Ne, samo sam da kažem, pa to su i te improvizacije. Nekako ti ako imaš toliko vremena da misliš, nekako onda odlaziš u neka mi razmišljanja, aha, čekaj ovo, a onda dođeš neke ideje, pa onda dovedeš to u pitanje, pa tako ideš, burgijaš sam sebi mozak i onda na kraju ne urodiš ništa. A ti kad nemaš vremena, nekada i ona prva, druga lopta, nekad uzmeš to i to zapravo bude ono što bude dobro. Zapravo, improvizacije su nam pokazale da nekad ne moramo toliko da tražimo rešenje, jer misli tako, tražimo i tražimo. Pa dalje je dovoljno dobro, pa nije. Pa dalje je ovo, pa ovo ne valja. I onda kad zapravo nastupi improvizacija, kad dođe na red, shvatimo da to možda može nekim lakšim putom da se reši. Anita, tvoja uloga u Menici bez pokrića nekako pruža također prostor za improvizaciju. Bar se meni tako čini. Da. Može malo nešto da... U savremenom, u ovom trećem delu, da, gde nije epoha. Pa da, to nam je svima lakše zato što nam je blisko, prosto videli smo u životu svom, doživeli, znamo kako se ti ljudi ponašaju, dok, na primjer, 30. godine su nam bile kao, ok, dobro, da vidimo šta su ti ljudi nosili, dosta nam je pomogla scenografija, kostim, prosto da se osetimo. Da ste tamo. Da, tako je, da smo u tom dobu. Da, drugačije držanje, drugačiji su pokreti. Nekako sam me, pored Slađane Kliberde koja je režirala, Šone Gromilić je radio pokret. Srpski pokret. I onda mi radimo kao, pa ne može tako, nisu to, ne možeš ti da trčiš sad tu po sceni. Onda dok ukapiraš, aha. I zapravo teško je, čini se da nije lako, dakle tri epohe morate da se prebacite. Da, ili kao ja sedim i u jednom trenutku samo mi noga ode negde tamo, kao, pa šta sad sedim? I on kao, ispravi se i nogu vrati i kao, dobro. Dobro, i to vremenom uzigranje. Da, vremenom se to usvoji, mislim, to bih vjerovatno i sama bih se toga setila, samo prosto samim tim što je bilo ubrzano, kao moralo je da se to kontroliše od nekog sa strane. Da, kada igrate Menicu bez pokrića? 8. oktobra, isto u ustanovi kulture Vuk Karadžić, samo to na velikoj sceni je Aca Popović se zove. Kakvi su planovi za dalje mjesece? Spremate nešto novo? Čitate neke zajedničke neke tekstove, mislim, deo klase, jel ili kako? Pa da, mi imamo sreće zato što u predstavi Neoklave improvizuju učestvuje cijela klasa i u Menici bez pokrića učestvuje deo klase, tako da negdje imamo sreće da radimo zajedno i da se viđamo više puta mesečno zbog posla, što je lepo. A za dalje želje? Pa imamo razne neke ideje, ali sad individualno što se toga tiče, evo ja sad nastavljam novu sezonu Sinđilića, to se snima. Trebalo bi nešto u pozorištu još da se radi, igram i u Ateljevu 212 Magbeta, mislim u predstavi Magbet. I tako, pa bit će nešto, vidjet ćemo. Lepo, lepo. Hvala puno na izdvojenom vremenu, puno sreći. Dakle, još jednom da ponovimo datume i da pozovemo beogradsku publiku. Znači, 1. i 15. Dođite prvog da vidite šta je to, a onda 15. da potvrdite. Tako, to je Neoklave improvizuje. Karte na blagajni ustanove kulture Vuk. A 8. je Menica bez pokrića. Hvala još jednom. Hvala vam.